Šta si ti utrpao, si neki fanđa? Fanđa, fanđa, umro pre 100 godina. Prijatore. Jesi krao nešto? Ja ne ima neku kombinaciju, javim se. Vidi ga, Neto. Michael Jackson. Gde si ti pošao sam jako? Kaka bre, Michael Jackson, ovo je Donatella, Versace, Šamanijan. Šta je ovo? Neki problem. Drugnat, Rikard. Bez glupsti, pravo prigovor. Razbira se. Trebaš mi nešto. Imam jedan problem, tvoj fah. Parkira je auto, ostavi ga i pali. Ti mene zajebavaš? Ne interesuje me nikako večerstvo. Gde su kola? Da ti nije palo na pamet, možda da klepiš čika goluba, a? Ti znaš ko je goluba? Pandurska šema, državna kombinacija. Dobit ću 30 metaka ispred ulaza, ako se sad budem pravio, se ništa nije desio. Ne ide to da puštam kriminalce na slobodu je. Da si ga našli ispakovu ta kola i u gepeku ga dovezu ovamo, je ti jasno? Neko nas je pevo, znaš? Ko? Ne znam, a znamo dakle da počne. Ovo je moj grad. Malo je moj.